Teodoru da Luna može da pobedi jer će sad Teodora da se smiri. A, idemo do pobede! E, za to još nisam čula. E, pa vidiš, evo ja ću da te navetim. Ja nisam znala, mislim da ste vi toliko... Ako treba nešto ti se završi. Nisam ja znao to. Pa evo, imaš neke pare da zajem do prvog. Šta, kakav zajem? Potplaćuje, znači, ja? Za tebe, dušice. Da, ono je definitivno, moram da vam kažem, da se nikada nije dogodilo. I ja to stalno pominjem u emisiji, ja više ne svi je dosadila, ali stvarno je tako. Da gledaoci i fanovi, toliko oni koji su i za i protiva, naravno čim ima nekoga ko nekoga mnogo voli, ima i onih koji ga mnogo ne vole, da toliko se gleda svaki korak, svaka izjava. Ja moram da kažem i mene kao voditelja, vas naravno kao njih kao učesnika tek. I jeste li